Poljoprivrednici opštine Trstenik boravili su na Međunarodnom sajmu u Veroni. Zbog koronavirusa proglašena je vanredna zdravstvena situacija na globalnom nivou. Počela je rezidba voćnjaka i vinograda. Fudbaleri Trstenika počeli su pripreme za prolećni deo prvenstva Srpske lige Istok. U ponedeljak sunčano i toplo sa temperaturom do 16 stepeni. Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Ja sam Marija Knežević-Aleksić. Tokom naredne nedelje počinju radovi na čišćenju reka na području naše opštine, koje su tokom junskih poplava prošle godine počinile ogromnu štetu, kako na domaćinstvima, tako i na poljoprivrednim zemljištima, istakao je predsjednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić u emisiji Retrospektiva. Ali ovog puta je kancelarija, pošto imaju, da kažemo, najviše sredstva opredeljenih za te namene, izdvojila 120 miliona dinara da naše tri reke koje su bile najveći problem u junu mesecu prošle godine na neki način uredimo da bi preventivno delovali i sprečili dalje poplave kao što su bile prošle godine. Tako da će se raditi Ljubosinska reka, Riljačka reka i Crnišavska reka, kažem, ukupno 120 miliona dinara. Pre toga je Srbija vode uradila projektnu tehničku dokumentaciju, raspisan je tender, izabran je izvođač. Izvođač je vodoprivredno preduzeće Zapadna Morava iz Kraljeva i oni već od sledeće nedelje kreću, uvode se u posao i polako jednu po jednu reku sređuju, a mi ćemo, kažem, opet sa naše strane kao lokalna samouprava neke druge reke još raditi, bujične potoke koji su nam takođe pravili probleme. Mislim, posle 50 godina nikakvog ulaganja i nesređivanja naših reka, to nešto konačno mora da se radi i nemoguće je sve odjedan posrediti, ali je bitno da znamo koje su te, da ih nazovemo, crne tačke, gde su prioritetni delovi koji moramo da sredimo da ne bi izlivale te reke potoci, i svakako su projektanti vodili i o tome računa. Od, kažem, sledeće nedelje pa naredna 4 meseca je rok za završetak svih tih radova. Eto, na terenu će se puno toga uraditi i nadam se da ćemo dalje sprečiti onakve posledice kakve smo mogli da vidimo prošle godine. Poljoprivrednici opštine Trstenik boravili su na Međunarodnom sajmu poljoprivrede koji je održan u Veroni u Italiji. Međunarodni sajam poljoprivrede Fiera Agricola 2020, koji je održan u italijanskom gradu Verona, jedan je od najznačajnijih sajmova stočarstva i poljoprivredne mehanizacije u Evropi, koga u proseku svake druge godine poseti oko 130.000 posetilaca iz raznih krajeva sveta. Interesovanje srpskih proizvođača za sajmove u Italiji svakako je veoma veliko. Ako ne učestvuju kao izlagači, oni svakako imaju interes da obiđu ove manifestacije kao posetioci. I ove godine opština Trstenik organizovala je odlazak na ovaj sajam za poljoprivrednike naše opštine. Zainteresovanost je bila jako dobra i evo, posle prvog dana i obilaska svih hala, rekao bih, ovde na sajmu u Veroni, možemo biti zadovoljni jer zaista imalo šta da se vidi, počev od krupne mehanizacije, sitne mehanizacije, svega onoga što bi naše poljoprivrednike u principu interesovalo. Videli smo pre svega mnogo krupne mehanizacije i zapravo mislim da je malo te mehanizacije primenjivo u našim uslovima, ali smo videli neke predstavnike proizvođača sitne mehanizacije kao što su Goldoni, Ruđerini, i mislim da su tu naši poljoprivrednici mogli da potraže sebe u tim malim mašinama koje su neophodni za te njihove male parcele, kakve su kod nas na teritoriji opštine Trstenik, i vidim da je bilo velikog interesovanja na ovim štandovima. Poljoprivrednici iz naše opštine jako su zadovoljni kvalitetom sajma i ponudom koja će im puno značiti u daljoj poljoprivrednoj proizvodnji. Ovde sam već drugi put na ovom sajmu. Hteo bih da pohvalim opštinu jer svake godine sve bolje i bolje organizuje. Jedino što je ovaj sajam veliki za naše uslove i za naše posede, a dobro je organizovano i zadovoljni smo za sad sa svim što smo videli. Sviđa mi se, posebno tehnika ima masovno, znači i mnogo kvalitetno ima i za svakoga, i za krupne i za nasitne.
Zahvaljujem se opštini što je organizovala ovaj put. Prvi put sam na ovom sajmu, jako mi se sviđa, mnogo ima izloženih stvari, uređaja, mašina, stoke, zaštite, bilja, sve što treba za jedno gazdinstvo poljoprivredno. Jako sam zadovoljan, imam registrovano domaćinstvo na sebe, bavim se sitnom poljoprivredom, ali mi je jako interesantno što sam došao ovde da vidim, jer ima stvarno svašta da se vidi. I ovo je stvarno doživljaj, ovaj put, ne samo sajam, nego uopšte što je organizovan put. Jedan od vodećih sajmova poljoprivrede u Evropi, Fiera Agricola 2020, održava se svake druge godine i ovo je 114. izdanje gde su predstavljena najnovije dostignuća iz oblasti tehnologije, poljoprivredna mehanizacija, uzgoj stoke i oprema za farme, zatim izložba stoke, đubriva, genetska sadnja, obnovljiva energija, voćarstvo, povrtarstvo i ostalo. Oko 900 izlagača iz 22 zemlje i u 10 hala na 57.000 metara kvadratnih prikazalo svoje proizvode, a na sajmu se predstavilo i preko 20 udruženja odgovija stoke iz brojnih evropskih zemalja. Pored posete sajmu, trstenički poljoprivrednici obišli su i najinteresantnije gradove severne Italije i najznačajnije turističke lokalitete. Četvoro državljanina Srbije evakuisano je iz Wuhana, epicentra zaraze koronavirusom. Oni su prošli kontrolu, nisu zaraženi, ali je u okviru preventivnih mera predviđen karantin od 14 dana. A Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave Srbije uputilo je i ove godine opštinama i gradovima javni poziv za prijavu projekata koji će u potpunosti ili delimično biti finansirani iz budžetskog fonda koji iznosi 520 miliona dinara. Od 1. do 14. februara biće moguć uvid u studiju o proceni uticaja na životnu sredinu prilikom izgradnje deonica Moravskog koridora. Potom sledi javna rasprava i prezentacija. Republički fond za zdravstveno osiguranje usvojio je novu listu lekova, na koju je stavljeno čak 16 novih inovativnih lekova. Na listi su inovativni lekovi za karcinom pluća, prostate, maligni melanom i multiplu sklerozu. Očekuje se da će novu listu lekova vlada Srbije usvojiti sledeće nedelje, nakon čega sledi procedura javne nabavke, tako da će lekovi biti dostupni za 3 meseca. Svetska zdravstvena organizacija proglasila je vanrednu zdravstvenu situaciju na globalnom nivou zbog koronavirusa, nakon što se broj obolelih za nedelju dana više nego 10 puta povećao. Stručnjaci navode da posebno zabrinjavaju slučajevi prenošenja virusa sa osobe na osobu u zemljama izvan Kine, jer oni nagoveštavaju da postoji veća mogućnost za dalje širenje virusa. Proglašenje vanredne situacije na globalnom nivou pokreće preporuke svim zemljama. Ono je usmereno na sprečavanje ili smanjenje širenja virusa preko granice uz izbjegavanje nepotrebnog mešanja u trgovinu i putovanja. Navodi se da proglašenje vanredne situacije obično podrazumeva da će se u sprečavanje širenja virusa uložiti više novca i resursa, ali bi moglo da navede vlade zemalja da ograniče putovanje i trgovinu sa pogođenim zemljama. Ova odluka takođe nameće zemljama strože kriterijume u prijavljivanju slučajeva zaraze. Generalni direktor Svetske zdravstvene organizacije Tedros Adhanom Ghebreyesus saopštio je odluku nakon sastanka sa Odborom za vanredne situacije Svetske zdravstvene organizacije nezavisnim panelom stručnjaka usled sve većeg broja dokaza o širenju virusa u 18 zemalja. Glavni razlog za ovo proglašenje nije ono što se dešava u Kini nego u drugim zemljama, rekao je Ghebreyesus na konferenciji za štampu u Ženevi. On je dodao da postoji zabrinutost da će se virus širiti u zemljama sa slabim zdravstvenim sistemom. Generalni direktor Svetske zdravstvene organizacije opisuje koronavirus kao epidemiju bez presedana, koja je naišla na odgovor bez presedana i pohvalio Kinu da je preduzela izuzetne mere da zaustavi širenje virusa. Da budem jasan, ovo proglašenje ne predstavlja glasanje o nepoverenju u Kinu. Naša najveća briga je mogućnost da se virus širi u zemlje sa slabim zdravstvenim sistemom, rekao je predsednik Svetske zdravstvene organizacije i naglasio da i dalje ima poverenje u sposobnost Kine da kontroliše epidemiju. Broj žrtava virusa u Kini poraste na 170, a Svetska zdravstvena organizacija saopštila da je 98 slučajeva zabeleženo u 18 zemalja van Kine, ali da nema žrtava. Većina slučajeva registrovane kod osoba koji su doputovali iz kineskog grada Wuhan, da je izbila epidemija.
epidemija. Međutim, zabeleženo je 8 slučajeva prenosa virusa sa osobe na osobu u Nemačkoj, Japanu, Vijetnamu i Sjedinjenim Američkim Državama. Kina je prvi put obavestila Svetsku zdravstvenu organizaciju o slučajevima koronavirusa krajem decembra. Do danas ta zemlja je prijavila više od 7800 slučajeva zaraženih, od kojih je 170 žrtava. U opštoj bolnici u Kruševcu iz preventivnih razloga od 30. januara su zabranjene posete zbog povećanog broja respiratornih infekcija. Informacije o stanju pacijenata koji se nalaze na bolničkom lečenju mogu se dobiti u periodu od 13.30 do 14.30 minuta pozivanjem brojeva telefona 414-000 i 421-826, zatim 062-781-503 i 062-781-959. Temperature koje su znatno više od proseka za ovo doba godine podstakle su voćare da krenu sa rezidbom voćnjaka i vinograda, potvrdio nam je savjetodavac za voćarstvo i vinogradarstvo Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe Kruševac, Živomir Nikolić. Mada u suštini bolje je što kasnije odraditi orezivanje kako bi vegetacija krenula što kasnije, i to pre svega zbog sprečavanja opasnosti od izmrzavanja, ističe savjetodavac za voćarstvo i vinogradarstvo Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe Kruševac, Živomir Nikolić. Kad treba krenuti sa rezidbom, može, dakle, fiziološki da se krene od završetka vegetacije pa sve ajde kretanje vegetacije kada je u pitanju zimska ova rezidba. Bilo bi poželjno i dobro da se sa rezidbom što je moguće produži taj period što kasnije i ajde na neki način se, ajde da kažemo, uspori, dakle, kretanje vegetacije. Ranija rezidba, ranije kretanje vegetacije, što je kasnije, to je, ajde, neki način usporenje kretanje vegetacije. Obzirom da su dani lepi, posebno bili suvi, proizvođači su otpočeli sa rezidbom kako voća, tako i vinove loze. A na što treba obratiti posebnu pažnju kako bi rezidba bila odrađena kvalitetno i kako bi bila efikasna? Iskusni, znači, voćari pa i rezači, oni mogu da prepoznaju koliko se voćka pripremila na osnovu, dakle, prepoznavanja pupoljaka koji su rodni, oni su u principu, dakle, nešto veći, i na kraju krajeva su obli. Vegetativni ili nerodni pupoljci su u principu manji i često puta, ajde da kažemo, su oštri ili šiljati, kako god hoćete. Cilj svakog rezača je i proizvođača da na neki način obavi takvu rezidbu koja će biti sladna, dakle, da bude izbalansiran odnos između rodnosti i bujnosti, što je veoma teško. Dakle, mali je broj i veoma mali broj ljudi koji to mogu da odrade, pa postoji takozvana korektivna rezidba u toku proleća. Dakle, jako orezana stabla, suviše stabla orezana, posebno kad su mlada, nije dobro, nije poželjno, jer na neki način izaziva se veća bujnost i odlaže se rodnost. Starija stabla, koje su se dobro pripremile, u principu treba jače orezivati, takozvana oštrija rezidba. Nakon rezidbe treba odraditi i takozvano plavo prskanje preparatima na bazi bakra. Naravno, i rezidba i prskanje zahtevaju i optimalne vremenske uslove, a to su temperatura u plusu, idealno bi bilo oko 8 stepeni i obavezno bez padavina, kako ne bi došlo do spiranja preparata. Marko Gavrilović iz Trstenika je stipendista Državnog instituta za film i televiziju u Sankt Petersburgu i odnedavno student je odseka za glumu na ovom prestižnom univerzitetu. Marko Gavrilović se rodio u Trsteniku, baš kada su padale bombe na ovaj grad, u proleće 1999. godine. Od malena ispoljavao je različite talente i dokazivao se na mnogim prestižnim takmičenjima. Svirao je gitaru, komponovao je muziku i pisao tekstove. Nastupao je na takmičenju Ja imam talenat. Bavio se vazduhoplovnim modelarstvom i postao vicešampion Evrope u ovom sportu. Kao deo glumačke trupe Trsteničkog pozorišta osvojio je brojne aplauze na scenama širom Balkana. Gluma ga je odvela daleko od Srbije, čak do najsevernijeg višemilionskog grada na svetu. Na Sankt Peterburškom državnom univerzitetu Marko je brucoš i stipendista. Kad sam išao tamo pre dve godine, ja nisam bio svestan šta mene tamo čeka. U principu nisam bio informisan nikako i ništa nisam znao o tim fakultetima koji su tamo. Međutim, na neku sreću koju ja očigledno imam,
meni se tamo baš svidelo i eto uposlom na jedan fakultet koji meni odgovara, koji je jedan od boljih fakulteta u Rusiju za to za šta ja hoću da se školujem. I u principu prezadovoljan sam time što se tamo dešava. Imam predivne profesore koji su zasluženi glumci Rusije i vrlo mi je drago da eto mogu nešto da naučim od tih takvih ljudi. Da li ima još nekih studenata iz Srbije sa tobom? Sa mnom ne. Čak nema ni na mom fakultetu. Ima stranaca na mom fakultetu, na glumi ih ima vrlo malo, zato što ipak je... Ipak da bi neko studirao glumu na stranom jeziku koji nikad do tada nije čuo i nije učio, za to moraš da budeš malo lud, najverovatnije. Da li je bilo teško savladati jezik i tu barijeru? Pa, ja sam imao dobre savete odavde iz Srbije kako da naučim najbolje ruski. A to je da pričam sa Rusima. I ja sam se toga i držao. I kakvi su Rusi za saradnju? Kako oni gledaju na tebe kao na stranca, Srbina koji kod njih studira, i kako ti gledaš na njih? Ja valjda imam sreće što sam Srbin, šta znam. Ne, stvarno su super. Mislim, prema meni su uvek bili super korektni. Ja sam, imam drugove koji su tamo i drugarice koji su fenomenalni ljudi. Prvenstveno, koji su uvek tu za tebe. Sad, da li to ima veze sa tim što sam ja Srbin, to je što sam pravoslavac ili ne znam ja šta, mislim da nema veze. Mislim da je u pitanju to što valjda sam naučio da izaberem sebi društvo, pa valjda biram takve ljude, šta znam. Kada pogledaš u svoju budućnost, šta vidiš? Da li već znaš otprilike neke svoje pute? Ja bih voleo da znam, ali u principu sad kada sam tamo i kad radim ono što volim, studiram ono što volim, učim ono što volim, ne znam šta mi više treba osim da završim ono što volim i da radim ono što volim, tako da u principu to je to. Veoma si svestran i od detinjstva si se bavio i muzikom i raznim drugim aktivnostima i hobijima. Kako si uopšte dospeo do toga da, šta bi posavjetovao, kako da pronađu mladi sebe i kako da, kao ti uspeju, da kažem, jer ti si ti zaista postigao jedan zavidan uspeh. Pa dobro, ako kažemo da sam ja uspeo, onda u principu ja sam sebe tražio tako što sam sve probao. E sad, da li treba sve probati, ne znam, ali ja predlažem, nije loše, zanimljivo. Mnogo hrabrosti je potrebno da poveruješ u svoje velike snove. Iz malenog trstenika se otisneš u daleki i veliki svet. Marko Gavrilović je samo jedan od super talentovanih učenika koje svakodnevno srećemo na našim ulicama. Imao je sreće, ali i hrabrosti da veruje u sebe. Bio je vredan i marljiv i pre svega imao je veliku podršku porodice i nastavnika i saradnika sa kojima je učio i radio. Zato su mu se otvorili putevi, a velike stvari tek su pred njim. Od 1. februara do 15. marta traje konkurs Ministarstva odbrane za upis učenika i studenata u vojne škole i akademije. Konkursi za prijem u vojne škole sa svim detaljima o uslovima za konkurisanje biće objavljeni u magazinu Odbrana i na internet adresama vojnih škola i Ministarstva odbrane. Pored toga, sve detaljne informacije o konkursu zainteresovani mogu da dobiju u centru Ministarstva odbrane u Kruševcu koji se nalazi u zgradi policijske uprave. U novom upisnom roku Vojna akademija primiće 177 kadeta na 6 studijskih programa. U srednjoj stručnoj vojnoj školi biće primljeno 50 učenika, oba pola iz građanstva. Iz elektrodistribucije stiglo je obaveštenje da će u ponedeljak 3. februara bez električne energije biti naseljeno mesto Orlovac u vremenu od 8.30 do 14.30 minuta. Sve informacije mogu se dobiti na broj telefona 711-363. Na otvorenim terenima sportskog centra fudbaleri Trstenika pod rukovodstvom novog trenera Nebojše Rudića započeli su pripreme za prolećni deo prvenstva u kome će pokušati da ostvare opstanak u ligi.
Fudbaleri Trstenika nakon katastrofalnog učinka u jesenjem delu prvenstva Srpske lige Istok, gde su osvojili samo 4 boda i nalaze se na pretposlednjem 15. mestu, započeli su pripreme za težak prolećni deo sezone u kome će nastojati da sakupe što više bodova i ostvare opstanak u ligi. Tokom zime došlo je do promene trenera, pa je na užarenu klupu seo Nebojša Rudić, dojučerašnji trener Varvarinskog Temnića, sa nezahvalnim zadatkom da dovede adekvatna pojačanja i ukomponuje raštimovanu ekipu koja bi ostvarila opstanak u ligi. Kapiten Trstenika Đorđe Vukosavljević ističe da ova ekipa uz adekvatna pojačanja može doći do cilja. Sigurno da mislim da ne zaslužujemo to mesto na tabeli gde smo sad, ali šta je tu je, moramo da idemo dalje, da vredno i naporno radimo i da se nadamo najboljim i ostanku u ligi. Novi trener je Nebojša Rudić koji eto polako se i privikava na vas, a i upoznaje sa igračkim kadrom. Kakva su očekivanja od njegovog rada i normalno od vas samih u ovom pripremnom periodu? Pa dobro, mi šefa poznajemo duži niz godina, bar ja. On zna dosta igrača, tako da je to jedna dobra stvar što će pre da se uklopi u tim i zajedno mi sa njim. Pa ništa, očekivanja su pre svega opstanak u ligi, tako da svi se nadamo da će do toga i doći. Hoće li biti novih igrača u timu? Pa hoće, svakog dana se priključuje po neko, tako da za sad sigurno imamo 15, možda i više igrača i mislim da će to na kraju biti sve dobro. Trstenik ima i dosta povoljni raspored u prolećnom delu prvenstva nego što je to jesenas bilo. Da li je to boljitak za naš klub na putu ka opstanku u ligi? Svakako da jeste, ali za nas svaka utakmica je teška i bit će vrlo teško do kraja, ali šta radimo, moramo se borimo, to je do nas i nadamo se najbolje. Trsteničani će pripremni period odraditi na otvorenim terenima sportskog centra i kroz niz prijateljskih utakmica trener Rudić će pokušati da pronađe najbolji sastav koji bi u nastavku prvenstva smogao snage da Trstenik vrati na pobednički kolosek. U ponedeljak će prema prognozi meteorologa biti nadprosečno toplo vreme. Promenljivo oblačno i u većini krajeva suvo, samo ponegde na severu i istoku zemlje slaba kiša. Duvaće slab i umeren, mestimično i jak zapadni i severozapadni vetar. Najniža temperatura od 4 do 10, a najviša dnevna od 15 do 20 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji.